Dobroveče. Evo nas kod vas. Dobroveče, ponovo moram da pitam sve vas koji ste možda od ovog trenutka sa mnom, da li se dobro čujemo i da li se dobro vidimo. Znači, to je prvo pitanje. Eto, mala jedna molbica za vas. Ukoliko ste tu, značilo bi mi da ostavite komentar da li se dobro vidimo i čujemo. Ja sam najavila ovaj live pre jedno možda par minuta na svojoj Facebook stranici. Najavila da kad završim, naravno, sa sopstvenim obavezama da ćemo da pričamo, pa eto, mala samo molbica, mogli bi ovde u live chatu da ostavite komentar da li se dobro čujemo i vidimo. Ovo je ponovo ovako snimanje na prepad, ja u ovom trenutku imam nešto malo slobodnog vremena, iako je, verovali ili ne, minut do ponoći. Mi na nebu imamo mnogo interesantnih stvari ovih dana, to je razlog zašto ja sada snimam. Znači, čisto da se razjasni šta nam se događa ovih dana i da se razjasni šta bi možda eventualno trebalo da radimo. Dajte mi par minuta samo, evo ja pokušavam da ovo podelim i po društvenim mrežama, znači zato što eto nije najavljeno, pa da vidimo da li će nas moći da isprate drugari, odnosno da li vidite ovaj, da kažemo, negde live. Evo, neko je prokomentarisao, čujemo se, Teodora, moja, Tea, Daniela, čujemo se, Draga, Jole, Lukica, kaže, tu smo, Lidija Gogić, čujemo se. Dobro, dobro večer. Veliki pozdrav za sve vas, ako večeras ne budete bili u prilici da pratite ovaj live ću i ja presnimati i ovaj live ćemo staviti kao, da kažemo, negde video koji će moći da pogledaju oni koji možda večeras idu na spavanje jer sutra rade. Za početak, dobroveče svima, mi se nalazimo u malo nezgodnom astrološkom periodu, odnosno nalazimo se u periodu između dva pomračenja, od pomračenja meseca koje je bilo 25. marta pa do pomračenja sunca koje će se dogoditi 8. aprila 2024. godine. I ja ću sad malo o tome da pričam, sada ćemo malo da govorimo o tome šta to znači, da li imamo razloga za zabrinutost ili nemamo razloga za zabrinutost i tako dalje i tako dalje. Prva stvar koja je ovde bitna da se kaže za vas koji ste na Facebooku ili Instagramu, za vas koji me pratite, ja sam već napomenula da je ovo prvo totalno pomračenje sunca u znaku, da kažemo, ovna za ovu godinu. Znači, ono što je za nas veoma važno da recimo napomenemo i da kažemo, ne znam da li znate, u 20. veku od 1900. godine do 1999. godine nismo imali ni jedno jedino totalno pomračenje sunca u znaku ovna. Da li je to važno, nije važno, sada ćemo o tome da pričamo. Na svakih otprilike 19 godina i 14,5 sati se dogodi praktično pomračenje sunca istog datuma. Pa recimo ako govorimo o 20. veku, 8. aprila 1902. godine smo imali delimičnu solarnu eklipsu ili pomračenje sunca, pa onda dalje, ako pričamo o sličnim datumima, 8. aprila 1921. godine je bila anularna ili prstenasta solarna eklipsa, o sličnim datumima 7. aprila 1940. takođe prstenasto pomračenje sunca, 8. aprila ponovo prstenasto pomračenje, 7. aprila 78. delimično, 9. aprila 86. delimično i tako dalje i tako dalje. Ono što je veoma važno da se razume, dakle u 20. veku imali smo recimo 17. aprila 1912. hibridnu eklipsu, nismo imali totalnu eklipsu
čak i ta iz 912. trajala 2 sekunde u znaku ovna. Sada govorimo o tome što ona znači u znaku ovna. U 19. veku smo imali totalnu eklipsu u znaku ovna 3. aprila, pa smo imali 15. aprila 1847. totalnu eklipsu, 5. aprila 1856. takođe totalnu, 16. aprila 1874. totalnu, 6. aprila 1875. totalnu, 16. aprila 1893. totalnu. Ako govorimo o broju eklipsa konkretno u znaku ovna, u 19. veku smo imali 14 eklipsi. Ako govorimo o ovom našem 21. veku, koji baš nešto i nije krenuo kako valja, imali smo 19. aprila 2004. delimičnu solarnu eklipsu u ovnu, pa onda 8. aprila 2005. smo imali takođe eklipsu u ovnu. Dalje, imali smo 29. marta 2006. delimično pomračenje sunca u ovnu i evo sada 8. aprila 2024. godine pomračenje sunca u ovnu koje nadolazi i koje evo najavljuju sa svih strana sveta da će biti smak sveta, da ćemo da pocrkamo i tako dalje i tako dalje i ovaj, najava šta to sve nama može da donese. Ono što je važno da vi znate, pomračenja sunca nastaju kada se mesec postavi između sunca i zemlje, pa nam sa zemlje zakloni sunce, eklipse najavljuju nadolazeća negativna dešavanja, bilo da je reč o natalnom, koronom ili mundanom horoskopu, a primarna važnost se daje solarnim eklipsama. Jedno malo zanimljivo za vas koji volite astrologiju, prvo poznato teleskopsko pomračenje, potpuno pomračenje sunca, se posmatranje dogodilo u Francuskoj 12. maja 1706. godine, malo pre velike pobede Alijanse u Barceloni, tumačeno je kao pomračenje kralja sunca, odnosno Luja 14. Iste godine, 23. maja, dogodila se bitka u kojoj Alijansa pobedila Francuze. Francuzi su morali da napuste teritoriju tadašnje Belgije i tamo negdje do 1709. godine Francuska je toliko bila oslabljena da je Luj XIV. Bio spreman da moli za mir po svaku cenu, čak i da vrati teritorije zauzete u nekim ranijim godinama. Ono što mi sada pričamo je što je važno da znate da u jednoj godini može da bude najviše 7 pomračenja, 3 mesečeva i 4 sunčeva ili 2 mesečeva i 5 sunčevih. U proseku ima oko 240 pomračenja sunca tokom jednog veka, a u jednom veku bude i oko 66 totalnih pomračenja sunca. U 20. veku ih je bilo ukupno 228, od čega 145 totalnih i prstenasti, kao što ste čuli, ni jedno totalno nije bilo u znaku ovna. U 21. veku biće 224 pomračenja sunca, od čega 144 totalnih i prstenastih. Totalno pomračenje u nekom određenom mestu, na primer u Beogradu, je retka pojava i dešava se jednom u oko 375 godina, dakle na jednoj tački na zemljinoj kugli da se dogodi totalno pomračenje sunca, u stvari tu da se dogodi to gašenje svetla ili vidljivosti. Svake godine se dešava između 2 i 5 pomračenja od kada je uveden Gregorijanski kalendar, dakle tamo od čini mi se oktobra 1582. godine, godine koje su imale najveći broj pomračenja sunca, jer 5 pomračenja sunca su bile 1693. 1758. 1805. 823. pa verovali li ne, i 1935. godina. Sledeća godina koja će imati najveći broj pomračenja sunca, to jest 5 tih pomračenja u toku jedne godine, će biti 2206. godina. To je ono što je recimo ovako interesantno i ono što bi vama trebalo da bude zanimljivo. Ove godine imamo 2 pomračenja sunca, totalno pomračenje sunca koje će se dogoditi 8. aprila
Trajaće negde oko 4 minuta i 28 sekundi i to je važno i o tome ćemo pričati. I imat ćemo to pomračenje sunca na stepenu egzaltacije sunca, tačnije 19 stepeni 24 minuta znaka ovna, u dekanu ili licu sunca i terminu Merkura u blizini fiksne zvezde koja se zove Baten Kaitos ili Titov stomak. Ono što je nama takođe bitno da znamo da još od doba Ptolomeja postoje neka osnovna načela ili pravila koje ukazuju na to da će dejstvo eklipse, naročito totalnog pomračenja sunca, moći da traje onoliko meseci ili godina koliko ta solarna eklipsa ima svoje trajanje. Ovo pomračenje sunca će trajati, rekli smo da ponovimo još jednom, nekih 4 minuta 28 sekundi, što znači da će dejstvo ovog gubitka svetla ili ovog pomračenja sunca, Boga mi, moći da potraje negde i nešto manje od 4,5 godina. Znači, neće trajati kao ona delimična, hibridna pomračenja koja mogu da traju od jednog do drugog pomračenja, ako govorimo generalno o dešavanjima, recimo, u svetu. I ovo pomračenje će na prvom mestu osetiti stanovnici delova Meksika, Amerike, Kanade, a naročito Teksasa, Oklahome, Arkanzasa, Misurija, Kentakija, Mičigena, Indijane, Ohaja, Pensilvanije, Njujorka, New Hampshira, Mejna, Ontarija, Kvebeka, pa tamo čini mi se i Nove Škotske i Newfoundlanda. Oni na prvom mestu. Ako govorimo o pomračenju sunca po Ptolomejevoj triplicitnoj podeli sveta, znak ovna obuhvata pre svega što se tiče Evrope, Britaniju, Nemačku, Dansku, pa dolnu Poljsku i Siriju. Nad našim područjem je ovo eklipsa neće biti vidljiva. Naše područje ne pripada znaku u kome se eklipsa događa. Ovaj ovde deo Balkana prvenstveno pripada zemljanim znakovima, pa sve moguće manifestacije na mundanom i ličnom planu moraju da budu oslabljene. Znači, neće biti isto kao da živimo na nekoj drugoj teritoriji. Što se tiče Evrope, na krajnjem zapadnom delu Evrope ova eklipsa će malim delom biti vidljiva, naročito sa teritorije Francuske, čini mi se tamo da je Marsej u pitanju, Engleske, Španije, Škotske, Irske, će malim delom biti vidljiva, biti zahvaćena, što može imati značaj za tu teritoriju. Što se naših teritorija tiče, a mislim da sam to već više puta ponavljala, mi svi ovdje imamo sličnu geografsku dužinu, kod nas će to pomračenje biti ispod horizonta, tamo negde ka donjem horizontu, odnosno ka vrhu sedme kuće, što je naznaka da će se kod nas neka bitna događanja događati, da kažemo, negde u poslednjih 4 meseca, odnosno računajte tamo da kod nas kreće malo da se menjaju stvari od kraja jeseni i zime. Šta ova eklipsa generalno naglašava, ili da se vratimo na početak pa da objasnimo, za početak ću eto ja da zamolim sve vas koji ste možda prvi put na ovom kanalu da stisnete like, da se subscribe-ujete na kanal. Ovo je kanal na kome jednostavno ostavljamo prostor za sve vas koje zanima astrologije, koji bi da možda i nešto naučite ili ste jednostavno radoznali, plašite se pa vas zanima šta znači. Prioritet kada se tumači eklipsa nije jedina stvar koja se tumači kada se predviđaju mundana događanja. Postoje naravno i karte ingresa ili karte tog prolećnog ingresa, odnosno ulaska sunca u jedan znak, pa onda i karte konjukcije velikih hronokatora, pa i susreta, da kažemo, nekih drugih. Ovo je samo jedna od metoda koja će da pokaže šta će se događati u jednoj godini. Da bi tumačili ovu eklipsu, prvo politički, mi ćemo reći da će ova eklipsa imati naročit uticaj, pod brojem 1, na države gde je vidljiva, znači to je gornji deo, znači se od srednje ka gore Americi, ka severu američkog kontinenta, jedan deo zapadne Evrope kroz koji će onako da protrči, a opet s druge strane je bitno da razumemo
da će kod nas ona praktično neće biti vidljiva i nema šta da se gleda. Ako pričamo o kartama države ili državnika, pošto je ovo potpuni gubitak svetla koji će se dogoditi u znaku ovna, veoma je važno da obratimo pažnju na države koje imaju zenit u znaku ovna, države koje imaju ascendent u znaku ovna, mesec, sunce u znaku ovna, najčešće ascendent, zenit, mesec ili sunce. Ako pričamo o ljudima koji su na poziciji, takođe je naravno bitno da obratimo pažnju na sve one ljude koji su recimo znak ovna, poznak ovna, imaju mesec u ovnu ili zenit u ovnu. Tu će se dogoditi, da kažemo, neka vrsta velikih promjena. Sam znak ovna predstavlja neki novi start, smenu kraljevstva, smenu vladara, smenu i religija, na kraju krajeva i dominacije nekih religija. O tome nećemo pričati kada su eklipse u pitanju, to više je važno za neke druge tehnike predviđanja. Što se tiče ove eklipse, dakle Amerika, pa gore Kanada, jedan mali deo Evrope će prvenstveno osetiti, da kažemo, negde najveći udar eklipse. Šta to znači? Evo recimo, daću vam jedan primer. 1912. godine smo imali hibridnu solarnu eklipsu. To hibridna eklipsa znači kada eklipsa krene recimo kao delimična, pa pređe recimo u totalnu, pa se završi recimo u neko prstenasto pomračenje. 17. aprila 1912. godine smo imali eklipsu u znaku ovna. 2 dana ranije, 15. aprila, je potonuo Titanik. Sećate se toga. Generalno pomračenje sunca daju opasnosti za vladare, daju opasnosti za teritorije. Čini mi se da tamo negde i kada smo imali 2006. godine pomračenje sunca iz delimičnog u totalno koje se događalo u znaku ovna nekoliko dana ranije, pomračenje je bilo 29. marta 2006. Nekoliko dana ranije, 11. marta, je ubijen Slobodan Milošević u Hagu, jel da, otrovan, umro, kako god hoćete. I dogodilo se u međuvremenu sve i svašta. 2006. godinu su, čini mi se, stanovnici Zemuna poprilično dobro zapamtili, jer se tada nivo Dunava kod Zemunskog keja podigao za 760 cm, negde oko 12. aprila. A zapamtili su i stanovnici Republike Srpske, jer čini mi se da je negde oko 14. maja Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske potvrdilo da se sprema atentat na Dodika. Dakle, ovo je, daj vam primer, znači, za nas obične ljude, kada pitate šta će se dogoditi, mi ćemo reći u velikoj većini slučajeva će upliv tog pomračenja biti umanjen, ne tako izražen kao u nekim drugim situacijama, naročito za našu teritoriju, znači neće biti tako izraženo kao što će biti na teritoriji Amerike. Ako se sećate o predviđanju onom šta nas čeka ove godine, predviđanje koje ste vi onako poprično burno ispratili, jako je bilo od srca snimljeno i onako u jedno spontano predviđanje koje smo koleginica Maja Mikić i ja snimili, vi ste uglavnom prokomentarisali na različite načine, ja sam to mnogo puta rekla, ja samo skidam uvredljive komentare ili baš dosadne ljude koji su onako zapeli da se svađaju, sve što je pristojno, čak i ako ne mislimo isto, svakako neću skinuti komentar. Ja sam i tada pričala da mi imamo nadolazeće pomračenje koje ovo 100% gubitak svetlosti koji sa naših terena neće biti vidljiv. Znači, ako vi živite ovde kod nas, bit će umanjeno to šta bi inače donelo u nekoj drugoj situaciji. Recimo, to pomračenje sunca koje smo imali u znaku lava, pa ode glava zlatnom kralju, sad bi trebalo da odnosi vojskovođe, odnosno zaista da popadaju veliki vladari, velike vojskovođe, ne daj Bože princu, odnosno već sada kralju Charlesu nešto da se dogodi, ili Macronu, ili Juanu Carlosu, ili ljudima koji su zahvaćeni u svemu tome.
Kada je klima u pitanju, naravno da će klima, s obzirom da imamo pomračeno sunce do Merkura, dati i ogromne vetrove. Tete od prljavih voda, vladar ovog sunca je Mars koji se nalazi zajedno sa Saturnom u drugom dekanu znaka Riba, pa će doneti sasvim sigurno i poplave. Doneće uragane, doneće zemljotrese. Meni se čini da je i te 2006. godine bio ozbiljniji zemljotres na teritoriji Srbije, na jugozapadu Srbije, ali tada je eklipsa bila vidljiva sa ovog terena i bio je zemljotres, čini mi se, 22. marta, neke jačine 4,5. Biće i sada zemljotres, ali ne razarajućih. I već smo govorili o tome da kako Merkur krene retrogradno, tako krene i naopako pomeranje, pa pored one komunikacije, naopako kretanja pod znacima navoda, tako krene i pomeranje tla, odnosno jednostavno se događaju zemljotresi. Znak Ovna vlada istokom, istočni deo sasvim sigurno može da bude samim tim Marsom malo problematičan. E sad vidite, ako govorimo o istoku, misli se na istok geografski, gde god da okrenemo, nama se ovde na teritoriji Balkana sve to odvija u šestoj kući koja inače pripada terenu severo-zapada. Znači sever, severo-zapad, znači gore da obrate pažnju ljudi koji su ka primorju i svaka država ovde u regionu, sever, severozapad, malo da obrate pažnju što se tiče, da kažemo, nekakvih zemljotresa ili problema. Biće oluja, Merkur vlada vetrovima, ovo je pomračenje sunca u Marsovom znaku, znači biće sigurno i oluja koje neće biti dobre, bit će sigurno opet izlivanja voda, Mars do Saturna priča o pucanju brana, u blizini reka, znak riba između ostalog vlada i rekama, vodom uopšte, znači u blizini reka, pa onda računajte da može da se dogodi u blizini svetih mesta neki problem kada smo mi u pitanju, znači pored rečnih obala izlivanja, pa sad pazite, negde nemiri pored vodenica i svega što bi druga dekada značila takođe, ili pored manastira požari, poplave, štete koje mogu da se dogode, će obeležiti neki naredni period. Ako govorimo o tome šta će se događati s ovim našima, mislim na ovima koji su na vrhuncu lanca ishrane na našoj teritoriji, ovde će se dogoditi promene koje će naročito biti aktivne druge polovine godine, tako da imaćemo mi ovde ozbiljne probleme. Meni se iskreno, znači ja se trudim da budem potpuno objektivna, meni se ne sviđa što se vlada sastavlja u vreme Merkura koji je u senci, to je sad drugi deo teme. Ne sviđa mi se što se sastavlja vlada, ne sviđa mi se što se raspisuju izbori, jer vidite, kad god je Merkur retrogradan, a mislim da smo mi astrolozi vama probili glavu sa onim, vodite računa da se ne pregreje računar, da vam ne crkne auto, da ne crkne veš mašina, pazite šta potpisujete i ostalo. Kada se prave dogovori na bilo kojoj tački gde raspisuju izbori i tako dalje i tako dalje, mi imamo zapravo sa retrogradnim Merkurom praktično reprizu starih događaja. Znači, na pitanje kada se formira vlada, a Merkur je u senci, onda šta, imate neke dogovore koji se odvijaju, zapravo kao da neko hoće da vas obmane, to se do danas događalo, danas je Merkur retrogradan, kao da koju god vam informaciju neko plasirao, on je želeo da vas obmane, da uradi nešto onako u mraku, da vi ne znate, da smisli, da slaže, da vama bude sumnjičav, da jednostavno krenete onako da razmišljate, Bože, šta vi pričaju, u stvari prave reprizu nekog događaja. Najčešće od toga nema ništa, nikakvi dogovori se ne postignu. Već smo pričali o tome kada imamo Merkura koji je spaljen od sunca, da se najčešće i događa onako situacija u kojima ćata želi da bude predsednik države, pa i onaj koga stavite za govornika, taj želi da bude taj se uhvati, što bi rekli Makedonci, za mikrofon, a ti ne puštaju. To su oni koji najčešće drže banku i pričaju reprizu. To je stalno jedno isto. Znači, mi ćemo imati vesti koje su otprilike stalno jedne
iste vesti, u stvari reprizu nekih događaja koje je bilo. S obzirom da imamo ispaljen Merkur, da je on iz retrogradnosti ide ka Kazimiju, ja ću opet da kažem, vodite računa na mlade ljude. Ja sam pre nego što je krenulo, dok sam konvertovala, naravno, predavanje od sinoć, onako pročešljala Twitter i videla da su danas napravili neki snimak u Splitu, čini mi se, da devojčice maltretiraju i prebiju na sred ulice svoju drugaricu. Onda imamo i naravno, gomilu nestalih, podelila sam na svojoj stranici nestale pse, nestao je čovek koji je dementan, to je Merkur koji je retrogradan. Mi imamo opšte jedno stanje u kome su ljudi puni straha i ništa što je apokalipsa, mi nemamo situaciju koja je, da kažemo, ljudi gotovo odjavljujemo se i ono, pažnja, pažnja, imamo problem sad neki rat u najavi ovde kod nas ili neku kataklizmu. Mi jednostavno imamo zagušenost između gašenja dva svetla. Prvo smo imali pomračenje mesec u polu senci, što znači da je svima nama jedan deo duše se pomračio. Imali smo to u znaku vage, u znaku partnerstva, pravde, dogovora, pa između ostalog i zakona, pa smo svi onako bili poprilično uznemireni, a sada imamo potpuno gašenje svetla u znaku ovna. To potpuno gašenje svetla se događa na teritoriji koja je daleko od nas, što se nas tiče, se dešava u šestoj kući koja vlada radnicima, sindikatima, zdravljem, koja vlada negde zaposlenim ljudima. Znači, na našim teritorijama će pre svega to da donese jednu vrstu velikog, velikog nemira. Par dana iza pomračenja, negde 10. aprila, nemojte da mi zamerite, evo sad je pola jedan noću, a i retrogradni Merkur, ako omanem datum, 10. aprila imamo perfekciju, Mars dolazi do Saturna, što znači da već 2 dana posle ove eklipse mi jednostavno imamo situaciju u kojima ćemo svi onako da budemo razoružani, da imamo osjećaj da je crnilo zavilo ovaj svet, da jednostavno ne vidimo izlaz iz situacije u kojima se nalazimo i da jednostavno agresija, besnilo raste do ludila. Evo, neko ostavlja komentar, kaže, imamo večeras u Kaštelima napad vatrenim oružjem i sekirom ludnica. Hvala na javljanju. Mi smo imali u Beogradu, da li beše Karaburma ili gde, noćas isto tako obračune bandi, što je ovaj Mars u znaku riba, maltretiranje, pucnjava. Ja sam pričala o tome da Mars ima u znaku riba i triplicitet i tamo od nekog 20. stepena ima i, da kažemo, negde i termin i lice i Mars u znaku riba stvarno daje diverzije, one noćne i nemire u kojima se više ne zna ni ko pije ni ko plaća, odnosno daje ludačke, da kažemo, negde probleme uopšte u stanju ljudi. Afrodita kaže pozdrav svima i tebi ole naša, Nemačka je škorpija, ne ovan. Ovom je kardinalna greška u vašem tumačenju. Afrodita, mi ne pričamo sada o mundanoj karti, ovo je live program, pa je normalno da diskutujemo, čisto da vam objasnimo. Ne pričamo o karti jedne države, pričamo o tome gde se ta država geografski nalazi. Ona spada u vatrenu trijadu i znači Nemačka, Francuska, Austrija, Španija, Italija, znači spadaju u vatrenu trijadu. Znači oni su takođe u vatrenoj trijadi, a ovo pomračenje koje se nalazi u znaku ovna se zato tiče tih država, o tome se radi. Znači kada govorimo o tome, i hvala na komentaru, zašto da ne. Ako govorimo o tome šta se sada događa, dakle, Merkur je do danas bio u senci, što znači svaka vrsta informacije koja se provukla, provukla se kao neka vrsta oštećenja, laži, recimo, evo, to jesu situacije u kojima, uslovno rečeno, u senku odu, recimo, i ljudi, rekli smo i životinje, sitne životinje. Ako govorimo o tome šta još taj Merkur u senci znači, to je stvarno to da vam na poslu nagoveste nešto, pa vi pogađajte šta je.
Ako Merkur krene retrogradno, retrogradnost oštećuje planetu, onda imate jednostavno sada i svaku vrstu štete kroz bilo kakvu komunikaciju koja se odvija, međuljudsku komunikaciju, znači štete u aviosaobraćaju, dakle tamo teren gde će biti vidljiva eklipsa, to je teren Amerike i Kanade, tamo možemo da očekujemo malo razornije uragane, poput onoga, čini mi se da je 2005. ispravite me ako nije bio, da kažemo negde, on je uragan Katarina, ja mislim da jeste bio tada. S obzirom da se događa u Marsovom znaku, to podrazumeva i seriju migracija, Mars je do Saturna, znači tamo na teritoriji Amerike, Kanade, uragani, zemljotresi koji će jednostavno da poteraju ljude ka migraciji. Ovde kod nas Marsove teritorije ili vladari koji imaju, da kažemo, ovna u zenitu, ovna na sedentu, mogu zaista da imaju onako debele lomove, pa evo daću vam primer Edrogana koji polako gubi vlast, koliko se meni čini Turska je poznan krak, znači ovan im je u zenitu, Erdogan je u poznaku jarac, njemu je upravo sada to pomračenje mu ide u dno karte, da ga udari u temelj, da ga ozbiljno poljulja. Onda ćete videti promene koje će se događati i na teritoriji Mađarske, što se tiče uopšte smena sistema, ali ne toliko burnih promena kao što su da kažemo negde one teritorije koje će biti zahvaćene 100% gubitkom. Mi najčešće kažemo kada su u pitanju delimične ili kada su prstenasta pomračenja, da ona otprilike traju kad neko pita dokle to traje, a vi to redovno pitate šta god da napišem neki komentar ili bilo šta, najčešće ona druge vrste pomračenja ili gubitka svetla još jednom traju od pomračenja do pomračenja, to u proseku 6 meseci, ali ovo je pomračenje 100%, totalno, sa malo dužim intervalom trajanja, pa očekujte da eto još jednom da ponovim nešto kraće od 4,5 godina će se sve ovo osjećati. Dakle, ako pričamo o tome šta to na mundanom planu znači, narednih 4,5 godina ne bih volao da sam na teritoriji tamo Amerikanaca, Kanađana, prvenstveno zbog ogromnih da kažemo, prirodnih katastrofa kojima mogu da budu izloženi, a što se nas tiče ovde, nama ovo pomračenje će doneti neke druge vrste, da kažemo, promena i političkih i nacionalnih i kakve god hoćete. Još jednom ću ponoviti da ja ovde rat u smislu da će se ovde poubijati ljudi međusobno ne vidim. Znači, ovde mi nećemo imati rat, mi smo to završili nažalost sredinom 90. godina. Da, zaboravim da kažem da ovo pomračenje, s obzirom da je vladar Mars u konjukciji sa Saturnom, sigurno mora da da velike i da kažemo negde katastrofe na moru, poput eto tog Titanika, da samo odjednom čujemo da je gomila nekih ljudi, mnogo ljudi izgubilo život, naročito ovim Marsu ribama, to vam je ona scena recimo kada krenu ilegalni migranti recimo s teritorije Meksika preko nekog zaliva da idu za Ameriku ili s Kube, pa ne daj Bože se podave i ostalo, mi ćemo imati takvih mnogo priča tokom ovog proleća. Takođe, padovi aviona, s obzirom da se Mars nalazi u mobilnom znaku, dvojnom znaku riba, u vodenom znaku, možemo da imamo zaista tokom proleća ponovo nekakve avionske nesreće koje jednostavno da nestane sa radara, s obzirom da će Merkur biti ispaljen od sunca i događa se naravno ta solarna eklipsa. Znači, avio saobraćaj problem, problem je vodeni saobraćaj, očekujte izlivanje ponovo reka, znači, ogromni vetrovi koji će zahvatiti naročito taj zapadni deo Evrope i naravno smene vladara. Šta to negde na našem privatnom planu znači? Pa ništa strašno, s obzirom da nije vidljiva sa našeg terena, a vi ćete opet od recimo nekih evo recimo 8 miliona
13 miliona koliko nas ima svih zajedno ovde, naći ljude kojima će ova godina biti bitna. 100% gašenje sunca predstavlja nadolazeći negativni događaj. Ako imate, naravno, sunce, mesec, ascendent, vladara, ascendenta u znaku ovna, ovo će za vas biti vrlo ovako jedno dramatično proleće. Ovo će biti proleće u kome ćete vi ostaviti nešto staro. Ja se pazim da koristim ispravnu terminologiju, znači da ne kažem ono sahranit ćete nešto staro pa ćete ući u novo, ali ćete sigurno ostati bogami poduži jedan period u ovoj godini onako bez nade tamo gde se nalazi, da kažemo, negde znak ovna. Ako ste u podznaku ovna, vodite računa na vaše zdravlje, to svakako može da donese neki zdravstveni problem koji će ostaviti posledice. Znači, to je problem koji može da vam, recimo, neki zdravstvena tegoba koja može da donese problem koji će potrajati 3-4 godina, da vidite šta se tu u stvari događa sa vašim zdravljem i da ga sanirate. Pa onda, ako govorimo o tome, onda je jako važno i da znamo da tu moramo da obratimo pažnju na to koliko neko ima godina kada se događa taj gubitak. Recimo, nekada je to simbolika gubitka zaista života, oca, dede, muške figure, autoriteta. Nekada je to simbolika, eto, ako ste dete i nekakvog zdravstvenog problema koji može tako se razvlači narednih 4 godina. Recimo, retrogradni oštećen Merkur, spaljen od sunca, recimo kod deteta koje, evo sad dajemo bez veze primer, koje bi bilo dupli ovan, bi mogao da da zastoj u govoru koji bi bar 4 naredne godine mogao da nas ili recimo da imamo neki udar u glavu, potres mozga i ostalo. Kod odraslih osoba će sigurno doneti neku drugu vrstu problema, odnosno doneće, da kažemo, neku vrstu pada, vitalnosti, gubitka pozicije. Daj Bože da ste ovan, da ste u nekim starim godinama pa da odete u penziju, pa da to bude kraj starog života. Ako ste u poznaku blik, vodite računa, mnoge vaše tajne mogu da se odaju i da to vas onako ostavi u jednom ozbiljnom mraku ili da vas ostavi u situaciji u kojoj vi praktično ne znate gde ćete dalje. Ako ste u poznaku blizanac, onda vodite računa na prijatelje, tu možete da imate onako osjećaj ozbiljnog udara u leđa. Ako ste u poznaku raka, ja neću sve da pričam ko je u poznaku raka, oni koji su na poziciji, oni će gubiti poziciju i to nepovratno. Kod onih ljudi koji nisu na poziciji, koji su običan svet, malo će onako da završe sa starim poslovima, pa da budu malo u panici, pa da krenu dalje u novo. Ako govorimo o podznaku u lavu, oni će okončati, sada je ovo en general, moramo da pogledamo celu kartu. Poznak lav će okončavati nekakve pravne stvari ili će jednostavno odustati od nekog puta ili će imati problema s partnerovom rodbinom. Podznak devica ovaj period ima kao vrlo težak period i ovaj period u kome praktično sve što se skupljalo zadnjih 3 godine u njihovom životu sada može da eksplodira pa da odjednom uslovno rečeno dobiju neku vrstu, da kažemo, kazne, materijalne kazne, neke materijalne štete, ne daj Bože da izgube neku stariju osobu. Ako govorimo o poznak u vagi će ovu eklipsu poprilično dobro da osete gubitak svetla kad je u pitanju partnerstvo. Neću da kažem da starijim osobama koje su poznak vaga može zaista da premine partner, kako poslovni, tako i bračni, ali recimo može da se dogodi uslovno rečeno figurativna smrt partnerstva, da prekinemo neki stari odnos pa da idemo dalje. Poznak Škorpija će ovu eklipsu dosetiti što se tiče posla, zdravlja, od nekog natezanja u kome se nalaze u prethodnim periodima. Mnogi sa poznakom u Škorpiji zaista mogu da pomisle da totalno onako daju otkaz posle 100 godina i idu dalje. Poznak u Strelcu će imati svaku vrstu neprijatnosti koja se tiče ljubavi, dece ili jednostavno jednu veliku promenu vezanu za taj plan.
Poznak jarac će imati taj udar u temelj, uzdrmanu sigurnost, osjećaj da gubi kontrolu nad sobstvenim životom, poznak ubodoli, prekide komunikacija možda i sa prijateljima ili odlaganje nekih kraćih putovanja, ne daj Bože i saobraćajni problem neki. Poznak u ribama će ovo da oseti prvenstveno po pitanju džepa ili novčanika, pa to može onako da vas dovede u situaciju da imate osjećaj da ste ostali bez nade, bez bilo čega. Znači, ovo je uopšteno i ovo je kao kad ste otišli kod doktora pa pitate doktora opšte prakse, on nešto me boli glava, on vas šalje na milion pretraga. Znači, pronađite svog astrologa pa se posavetujte sa njim ili na kraju krajeva i sami nešto da kažemo, istražujte. Kaže Anela, kako će se to odraziti na CERN koji ne radi ništa dobro, hoće li uticati na nas? Nekom je ostavio komentar na mom Facebooku da oni planiraju da aktiviraju ponovo CERN baš 8. aprila. Vidite, kada su ovo informacije koje su i vama dostupne, a vas trenutno 813 u pola jedan noću ovo sluša, zamislite koliko tek astrologa imaju na raspolaganju ljudi koji odlučuju o našim sudbinama. Svakako da nije dobro, ja ne verujem u slučajnosti, ja verujem, s druge strane nisam ni teoretičara zavere koji će sada vas ubeđuje da ovde reptili odlučuju šta će da se dogodi, ali svakako da ništa što pokreću kao velike projekte u koje je uloženo toliko novca, toliko ljudstva, koji trebaju nas da kontrolišu, sasvim sigurno ne biraju se datumi bez razloga. Tako da verujem da su i oni, da kažemo, negde odabrali datum znači, koji nije baš najbolji. Evo, Afrodita nam i dalje kaže, ja živim u Nemačkoj, garantujem i demantujem da je u znaku ovna. Afrodita, ne znam da li ste me razumeli, ne mundana karta vaše države, ne mundana karta stvaranja države, to su oblasti i teritorije koje zahvata znak ovna. Znači, još jednom, ovan vlada zapadnom, u stvari batra, ne samo ovan, nego uopšte batreni element vlada zapadnom Evropom. Znači, to nema veze konkretno sa kartom osnivanja jedne države. Evo, veliki pozdrav za Svjetlanu, koja mi se plašila pre neki dan, pozdrav za vas, naravno koji ste možda od ovog momenta sa nama. Kaže, inside out i Jovana, kada možemo uzimati kredite za obnovu kuće, za biznis, kada je najpovoljnije. Pa i sad ću da vam kažem nešto zanimljivo, kad je Merkur retrogram, pošto on daje reprizu, jel da, nekog događaja, a to je otprilike 3 do 4 puta godišnje, tada se i savjetuje da sve nešto što možemo da promuljamo, promuljamo. Recimo, legalizujete neki deo kuće koji nije do tada legalizovan, pa nešto izmuljate, ako muljamo nešto za banku, čekat će se, neće to odmah dati rezultate, ali bih rekla i za prodaju i za kupovinu stanova, nekretnina, kuća, zemlje, da krenemo sada njuškamo, pa da prolazimo onu papirologiju. Znate, kad dođete na šalter, oni vam kažu, a pa to u drugoj filijali, pa vas pošalju 100 km dalje, pa fali vam još jedan papir. Znači, sada da krećemo da istražujemo, a onda od maja da mi živimo naravno svoje živote i što se tiče tih kredita i da prodajemo i da kupujemo i ostalo, ovo su globalne stvari. Kaže, imamo sada u Makedoniji izbore, da li će proći mirno, mi ćemo svakako ovde na teritoriji čitavog Balkana, znači Makedonija i Hrvatska i Bosna i Srbija i Slovenija, imati vrlo nemirne, mi smo u nemirnom periodu, nama je u karti ingresa Mars na ascendentu. Mars inače vlada tim naglim, eksplozivnim događajima, Saturn nam je u prvoj. Nije ovo za nas godina, za ceo Balkan nije godina u kojoj mi možemo da očekujemo neku vrstu mira. Na pitanje da li će u Makedoniji proći, dobro, evo ja ću da kažem, da će otprilike da se desi, sećate se kao kad je Zajev popio, čini mi se, u Skupštini, nemojte me držite za reč, motku u glavu, ali će otprilike tako biti na čitavom Balkanu raspoloženje, znači biće sukoba i unutar da kažemo, negde parlamenta
Sobranje beše ispraviti me, da li sam dobro rekla, bove, a i van toga prepucavanja, nameštanja, jednostavno neće biti politički mirno. A na pitanje šta ćemo mi kao obični ljudi, da li mi trebamo da idemo na odmor? Da li mi trebamo da se sakrijemo? Evo neko kaže čekamo 3 dana mraka, Miroslav kaže Ćirić, da, ali ne ovde kod nas. Znate, koliko god je ovde loše, verujte mi, a ovde crnilo, prvenstveno ekonomski, pravno, sistem je na čitavom Balkanu haos, ovde je i od one kulture govora koju vi vidite kod onih koje mi trebamo da slušamo i ove, da kažemo, negde i u međuljudskoj komunikaciji jedno totalno dno, da ne kažem da smo mi kao jedan kanalizacijski odvod ove, u svetu, toliko s druge strane mi nećemo biti na takvom udaru ukoliko je na ove, znači koliko će biti neko drugi. Tako da sada, što se nas tiče, eto, to je ovako za početak, kaže, kada možemo da očekujemo primjeri u Palestini, pita Lukisa, čini mi se Luka da su tamo 2006. godine, da je Izrael prvi put napao Gasu, ako se ne varam, proverite, znači još jednom stvarno ovaj, kasno igrom slučaja, ove neke datume popamtim sa predavanja, ove, ali ovde uopšte Sirija, da kažemo negde i Sirija, pa i istok negde stvarno može da bude u problemu. Znakovna generalno predstavlja istok na svetu, kada pričamo o svetu, istok je ovan, vaga je zapad, sever je rak, jug je jarac, ja nisam ispratila da li je na krajnjem istoku bilo ovih dana nekih snažnijih podrhtavanja tla, ove, ali očekujem, pored ove eklipse i ovog spaljenog retrogradnog Merkura, da tamo Japan, Koreja, Hong Kong, da će da tresu debeli uragani, cunami i ove, da kažemo negde i zemljotresi. Ovde kod nas manjih magnituda, nešto što jednostavno neće da bude kataklizmično. Pita moje tanček i oko da li da bežimo iz ove Nemačke, mada ećemo ljudi da bežimo, nemamo gde da bežimo. Ovde, tu smo gde smo, znači ovde je najveći u stvari problem trenutno Amerika, Kanada i ne zaboravite da ovaj retrogradni Merkur uvek daje tu reprizu, evo u Americi imate reprizu izbora, jel da opet se tamo negde trkaju Biden i ovaj, Trump, vidjet ćete da će neka vrsta reprize biti kada je Evropa u pitanju, da u Italiji, recimo, ja ne znam da li je ovo izborna godina za Italiju, ako neko zna, može da mi kaže, ovaj, može da mi kaže šta to znači. Ovaj, i da li je u Italiji ove godine predizborna trka, ali ćete videti da će definitivno prvenstveno kada su u pitanju lideri biti problem. Takođe, ako govorimo o tome šta je vladar ove solarne eklipse, Mars u znaku riba do Saturna, to je smrt verskih poglavara, papa, patrijaha i oslo. Znači, to za njih, za kraljeve, recimo, taj stepen egzaltacije sunca predstavlja kralja, slušajte ovo koji piše, ili vladara levom rukom, jače levom rukom na konju, nose šlem, dakle ljudi koji su ratoborni, to su između ostalog, eto i da kažemo negde, i ljudi koji su na teritoriji Britanije, Nemačke, oni će biti sasvim sigurno, daj Bože da ostanu živi, bit će smenjeni. Kaže Afrodita ponovo, islamske države su u znaku škorpije. Da, simbolički jesu u znaku škorpije. Islamske države i jesu južno, da kažemo negde, ove orijentisane, ako pričamo o geografskoj mapi ili pričamo o državama. Kaže, mogu li u Grčku početkom juna, Svetlana piše, pa zašto da ne, malo da samo ove, se smirimo, eto se smiri malo tlo, nije ništa strašno, imaćemo mi mnogo požara ovog leta, i požara i oluja, i tih naglih, da kažemo negde, naglih promena klime. Onda dalje šta imamo? Dobro, Afrodita nam se i dalje ubeđuje.
Kaže, ni u Italiji, kaže Mirjana Jekić, hvala. Znači, Italija koji u izbornoj godini, ne znam da li jesu i oni bi bili u problemu, ali mislim da i tamo može se dogodi neki problem sa vladom. Kaže, moja čerka puni 21 godinu 8. aprila, poznak je blizanac, treba mi da brinem za nju. Marija, veliki pozdrav za vas, srećan rođendan detetu, ništa strašno, malo obratite pažnju, eto, na zubiće, kičmu, ponašanje i ostalo. Kaže, ako malo imate znanja iz astrologije, razumećete me, kaže Afrodita. Ja ću još jednom Afroditi da objasnim da kada govorimo, i to je zadnji put da objašnjam ovu temu, dakle, teritorija i država nije jedno isto. Jedna oblast čitava i jedna država nisu jedno isto. Kaže, imali nade za lavove, godinama ništa ne ide, pakao ne život, bubo ima nade tamo ne do juna. Anela kaže, listina da je Kate žrtvovana, ne da ima rak, navodno da više nije živa, možda i to ima veze, jer je plemenite krvi. Ovde je teško da ona ima neki zdravstveni problem, pre da ona ima privatni neki problem, a i pitanje je da li uopšte još uvek u društvu zbog, da kažemo, supruga. Kaže Miroslav, kad će Rusi i Turci zaratiti? Čini mi se da postoji po Nostradamusovim proročanstvima i oslo da će se u jednom trenutku dogoditi sukob, ali to još uvek neće biti. Šta će biti s Republikom Srpskom? Njom će se trgovati. Kaže, Charles još malo i gotovo. Kaže Afrodita, da, on je ušao u svoju fazu zalaska. A i opet još jednom teritorija na kojoj živi, ono što on predstavlja, šta on simbolizuje, kralja i ostalo, nije sasvim sigurno dobro. Toliko od mene za večeras. Ja vam želim prijatnu, mirnu noć i naravno da vam želim da budete dobri, da se ne plašite i da znate da će ovo kod nas biti daleko umanjenije nego što će imati veze sa belim svetom. Sve najbolje.